Da, veselo u studiju emisije za Beograd i svakako dakle da uživo program nosi različite izazove sa sobom. Dragana Pačanin sa nama u nastavku emisije i pričamo o jednom interesantnom portalu, sajtu, kako već ona će nam objasniti, koji na specifičan način se bavi temom putovanja. Osim toga, mogu se pročitati autentični utisci iz različitih zemalja i upravo dakle negde akcenat jeste na posebnosti tih zemalja i na ono što ne nude uvek turističke agencije i ono nekako što je stereotip, već ono što sami možete otkriti na sebi, dragim putovanjima koje ste izabrali. Dobrodošla, Dragana. Hvala puno. Kako je došlo do ideje pre svega, dakle, i za sajt, ali i za naziv sajta? Ja namjerno nisam htjela da kažem kako se zove. Da, sajt se zove Landara. Pa ne znam, zapravo sinulo mi je samo odjednom. Što se tiče samog naziva, ideja o sajtu se krčkala neko duže vreme u mojoj glavi. Ja sam htjela da napravim stvarno jedno internet mesto koje neće biti normalno sajt neke agencije ili forum koji se tiče putovanjem, već naprosto, ajde da kažem, neka vrsta bloga, jer to jesu tekstovi koji su negde iz mog ugla i uskoro iz ugla prijatelja koji su bili na nekim opet mestima na kojima ja nisam bila. Tako da Landara je nekako došla sama po sebi kada sam razmišljala kako da nazovem, pa šta bi to bilo onako što negde najbolje oslikava i mene, a i samu temu, i samo je naprosto kliknulo Landara. Ja vrlo često za samu sebe kažem da sam Volim Landara, da sam, da. jer volim i da putujem što po zemlji, što po inostranstvu i volim da upoznajem nova mesta i trudim se stvarno da to radim tokom godine što više kada god mi vreme omogućava. Tako da Landara se nekako sama po sebi nametnula i eto sada je nastala pre nekih meseci više dana. Vidim da ljudi lepo reaguju na nju i drago mi je zbog toga i nekako imam utisak da je to falilo ovom našem internet nebu što se tiče te blogosfere, ajde tako Da, da je malo nazovem. više priče o putovanjima na taj Jest, način. jest. Putovanje onako je veliki izazov za svakoga, s druge strane neko to lako čini, neko manje lako. Kakva su tvoja iskustva, odnosno često čovjek kada zakorači u nepoznato pa čak i odluči da možda sam putuje, ispadne dakle priča kao u nekom filmu, a nemali put smo gledali filmove na tu temu i zapravo ispadne kao dobar izbor. Pa jeste, ja se uvek nekako pre odlučujem da samo putujem i da samo sebi organizujem putovanja. Pa nekako više sebe smatram putnikom, a ne turistom. Jer kada ste turista, onda uvek gledate, pa kao ja sam to toliko platio i sad hoću da uživam za sve te neke pare. I meni je jako žao što ljudi ovde nemaju malo drugačiju kulturu putovanja, a to je da i kad odu u neku zemlju zaista treba da je upoznaju od početka do kraja i koliko god mogu, zato što vi ako odete čak i u drugi grad, to je svet za sebe, a kamoli kada odete u neku drugu zemlju, pa još ako je daleka i potpuno drugačija od naše, onda zaista nema razloga da se ostaje u hotelu, kakav god taj hotel Bio, bio. da. Tako da negde to je negde mene potaknulo da počnem sama sebi da organizujem putovanja. A onda nekako se ispostavilo da je to jeftinija varijanta i kada uđete u tu priču o traženju karata, traženju smeštaja koji vam negde odgovara po nekim vašim zahtevima, a opet da je i u okviru nekog budžeta koji imate, to je jedna priča bez prestanka koja vas toliko uvuče u sebe da i čak i onda kada nemate u planu neko putovanje, zapravo se to stalno negde pretražuje. Zarazan je taj osjećaj, jel Zarazan je da? osjećaj i to se stalno zapravo pretražuju karte, pa čak ono i ispadaju neke destinacije kao potencijalno putovanje, čak i ako su neplanirana potpuno. Tako da, ne znam, eto, na primjer, moj put u Firencu je bio baš takav. Ja sam slučajno, pretražujući avionske karte, pronašla super povoljne karte do zapravo Bolonje. Onda se taj put pretvorio u put sa tri prevozna sredstva, odnosno minibusom, avionom i vozom na kraju, da bi došao do Firence. I sad koliko god to delovalo negde možda i komplikovano, zapravo je samo dobra organizacija u pitanju. Ceo put je trajao sve zajedno sa sva tri prevozna sredstva 8 sati, što je zapravo smešno u odnosu na bilo šta drugo. Sad, na primjer, vi da krenete u Firencu autobusom. Ili što se doživi usput, čak mislim. Jasno.
po meni malo mučenje, ali dobro. Meni je tad bilo, na primjer, to je bilo pre, ne znam, 7-8 godina. Prvi put sam tada putovala pravim brzim vozom, italijanskim, koji izgleda kao Space Shuttle i bilo mi je onako neprocenjivo iskustvo, na primjer, što se tiče prevoza. Normalno, grad kao grad je fascinantan sam po sebi. Može li se preko interneta, hajde da kažemo, jeftino putovati? Dakle, mi imamo te česte ponude koje nam stižu za, ne znam, 20, 30, 10, 90 evra, ali ako hoće čovek da sebi organizuje neko lepo putovanje, mora li to da skupo košta? Ne moram. Ja mislim zaista da putovanja nisu i ne treba da budu luksus. Može da se putuje vrlo jeftino, samo je pitanje toga da kada odlučite da putujete, pa čak i ako je to za 6 meseci, da onda odvojite to neko vreme za to putovanje, jer naprosto, evo, ja sam tako otišla u Lisabon. U septembru me je zvao najbolji prijatelj i rekao, slušaj, imamo, užasno smo našli jeftine karte do Lisabona, putuje se u aprilu. Ja sam rekla, ali ko živ, ko mrtav do aprila. Ali bilo je pitanje dana kada ćemo da odlučimo i sutradan sam već rekla, ok, idemo. I na kraju smo ju otputovali u aprilu. Zato su bile, na primjer, tako jeftine i povoljne te karte. Ceo put je išao ovako Beograd, Minhen, Minhen, Lisabon. Bili smo u Lisabonu nekoliko dana, posjetili Porto. Iz Lisabona smo otputovali u Madrid isto avionom i iz Madrida se vratili za Beograd. Sve to je trajalo 8 dana. Sa svim smeštajima i prevozom to je nas izašlo po osobi nekih 400 evra. A šta se sve videlo i obično? A sad, na primjer, da idete u Lisabon ovako regularno, uplatite... Ja nemam ništa protiv agencije, da ne bi bilo pogrešno shvaćeno, ali naprosto mislim da treba ljudi da uzmu u obzir neke druge alternative i opcije. Tako da... Mislim da može mnogo jeftinije se putuje, samo je pitanje organizacije i toga da naprosto tražite, gledate, konsultujete se. I izlazi iz one komfora. Jeste, to je ovo, mislim, onako najveći problem kod naših putnika. Još samo kratko, dakle, landera.net, dalji planovi, kažeš, neki prijatelji će pisati svoje utiske, ali dakle, negde i dalje akcenat na toj drugoj strani putovanja, hajde da kažemo. Pa, planovi za dalje su da se ne piše samo, naravno, o destinacijama na kojima sam ja bila ili prijatelji koji će takođe da budu, da kažem, gosti pisci. Već se piše, naprosto, bit će teme koje pokrivaju druge segmente putovanja. To je to, na primjer, pretraživanje karata, kako da se spakujete u određenim situacijama. Neke aviokompanije vas naprosto ograničavaju što se tiče prtljaga, a idete na dalek put. Tako da, zaista je potrebna dobra organizacija i bit će dosta saveta baš o tim nekim stvarima o kojima ljudi možda u nekom prvom momentu ne razmišljaju. Neki savjeti će biti iz ličnog iskustva, neki savjeti će biti iz iskustva mojih prijatelja. Evo, konkretno mogu da najavim da će za nekih mjesec dana gost biti jedan moj internet prijatelj kojeg znam već 10 godina preko interneta. Živi u Irskoj i dosta putuje. Posjetio je neka zaista egzotična mjesta i voli da putuje. Ima onako jedan specifičan odnos prema putovanjima, tako da eto, on će da data jedan... Da prenese svoje iskustvo. Neko svoje iskustvo konkretnog puta iz Japana. I naravno, evo, ja nažalost nisam proputovala ceo svet, ali nadam se da hoću, radim na tome. Tako da biće naravno i sa novih destinacija priče i nadam se da će to biti ljudima zanimljivo. Meni bi bilo jako dragoceno da ljudi postavljaju pitanja i da mi kažu šta je ono što njih zanima, pa da ako ja to već ne znam, onda bar istražim te teme. Da pomognemo jedni drugima. Hvala puno, Dragana, i hvala za ovu ideju. Svakako je koristan sajt i ljudi će ga sve više posjećivati. Hvala tebi.